Znači ima forum, e sad imaju, znači mogu se kače standardno predavanja, forum, može da ima, ja ću da probam da uzem da vidite, pošto da uključim ovaj uređivanje ovoga, da vidite kakve sve stvari mogu da se ubacuju ono koje on nudi, taj Moodle. Sad da vidim da dodam novu aktivnost. Dodaj aktivnosti za resursi. Znači on nudi niz nekih stvari, znači možete da vučete Wikipediju, neku bazu podataka, od zadataka možete da zadate neke, znači, zadatke, neki online test, posle neke datoteke, lekcija, pričaonica, radionica, rečnik, znači, ceo spektar stvari koje možete da napravite da to bude interaktivno, da oni daju neki komentar, neki predlog, da diskutuju o tome, da pogledaju neke eksterne linkove, neke sa YouTube-a možda neke, ne znam, zavisi zašto je, kako se nešto radi, neki proces, tako dalje. Tako da, pomoću Digiša i cele platforme na koje se spominjala kroz, znači prostor Domazet i svi su spominjali tu platformu, to je upravo ova platforma koja nudi da možete da napravite ne samo iz informatike i ne samo iz vaših predmeta, nego iz bilo kojih drugih predmeta možete napraviti da te radionice, odnosno vaši predmeti budu zanimljiviji, interaktivniji, da premestite na internet i predavanja i prezentacije i sve što vam treba. Eto, to je nešto kratko, sad ne znam ako vas možda nešto još interesuje, možemo da prođemo. Na samom Digišu postoji kurs o pravljanju kurseva. Na početku, znači o korištenju Digiš platformi, o korištenju uopšte upotrebi Moodle kao learning sistema. Stvarno nije neka nauka, ja sam, ovo sa što kažem, ja sam treći put ušao, znači na ovo i ovde znam se, ako ste i ovde, ono, pošto se bavite time, treba će vam ne više od sat vremena da se upoznate sa detaljima nekim, svugde ima ove olovčice da kaže izmeni, izmenite, ubacite, imaju opisi sa strane za sve šta je to, ako je forum, šta se tu radi, ako je test, šta se tu radi, kako to ubacujete. Jako jednostavno.